Kad sada smo govorili o dehumanizaciji i o strahu, opet vas pitam kao psihijatra, verujem da ste, da ste gledali reakciju Miće Jovanovića, vlasnika ili šta je već, rektora univerziteta, koji se oglasio povodom slučaja Palme, svi smo mislili da ćemo imati još jednog svedoka, a onda su usledila izvinjenja uživo u emisiji. Pošto sam ja tada bila gošća na Utisku nedelje, Miće Jovanović je bio na Hit Tweetu, ja nisam gledala direktno emisiju, nego sam pogledala samo ovaj deo gde se Miće Jovanović izvinjava. Način na koji on to radio, njegova neverbalna komunikacija je bila takva, verujte, da je mene neko ovako pitao šta ti misliš o ovom čoveku koji je tu došao, ja bih rekla pa njega su doveli vezanog u gepeku, oslobodili ga i stavili ga pod reflektore. On je izgledao tako, on je bio prestravljen. Sem toga, on je sve vreme dok je govorio imao promenu boje lica, imao je blagi tremor. On se tresao. Znači, to je bio jedan strah i nelagoda, jedna anksioznost pred pucanjem. Tako da ja mislim da je njemu nešto krupno učinjeno da bi on tamo došao i da bi se ponašao onako kao što se ponaša.